Da ste imali seks, ne znam, vanje i ne znam, gde znam. Da, tamo ispred ovih. Je li moguće pričamo najnormalnije? Sanje rekla i Sanje. I Đole sedi. E, da. Znaš gde smo mi sad? Šta je Sanje rekla? Ja znam za dva šteka, u stvari lošim, znam za tri. U ovom... Mi nismo izašli iz kojeg. Gde nose jaje ove koke? Rečeno je da su štekli. Pa tamo gde, tamo gde koke nose jaje. Carski, brate, dobro. Zatvori se ovom vratu, dobro. Dobro, dobro. Ne, nego on mene zagrlio na rame. Da li zatvori vrate, jebate? Već idemo tamo malo, da ispitam. Đole! Pogledaj ovo neke nove afere, bože pa! Ima mali grip, ej, ej! Šta praviš tu? Dobila sam kao da sam mi pukla. Ovdje pričaš neke u ovom seksu. Dobro, vero, što se dešava ovdje? Nemoj da demantuješ. Ali je neko tvoj, ako gleda pre, neće ima. Da demantuješ. Idi opet, pa opet naruči. Kako nemoj da dešava? Zovem se zato skače ko demante, pa nismo imali. Ne, ne, preko ko te prati, ja vam to neko pozna njih pre, neće im. Ali idi opet. Da, kaži kad je ovakva situacija, vidiš da te kamera snima, kaži, razumeš ono ko... Oko Justine, ide pa reci. Zorda, da vidim ti oko. Daž mori. Da bit će 7 dana tako. Ali ovo je carski, dolazi u pub, sam da reši. Kaže, istina da se ljubili usta, da se je hvatao za dupi, da ste imali seks. Kao da proveri zbog rada. Irma, što pričaš ti po kući da smo imali seks? Šta pričaš ti po kući da si ja imala seks? Molim? Šta pričaš po kući da su oni je... Dobro. Evo sad nam je Sandra Rešić. Sad nam Rešić je rekao. Sandra vam to rekao. Da. Ona je inače jako mjerodavna osoba koja može da kaže da si na to. Da, došla je rekla Irma. Tim rečima rekao. Da, i potvrdila je ova Aleksandra Kostadinović. Ti se treba malo reći. Boga me. Gdje je Đole? Da smo imali seks sada šteku. Tu je bio malo. Ja ću te malo reći. Ja da se lečem što mi je tako prenešeno. Ali nama je to rečeno. Ja rekla da ste vi imali seks. Aha. Pa dobro, rekla sam. Ali kurcu. Reci mi šta si rekla. Si normalna. A šta nisi nas pomenula? A šta se primaš ti jebate? Koji tebi kurac? Pa ja. Pa ti, bro, što skačeš jer si normalna. Pa zanima me dalje, rekla ili sad da izmišljaš. Da li ja tebi neko izgledam kao neko koja se bavi lažima? A šta si rekao da se dimo samo, jesi nešto spomenula nazvoj? Samo da te pitam. Ne. Pa zato sam te i pitala, odgovori mi šta si... A super, evo, ako treba da potvrdi se Sandrina priča i jesam. A ako gledaš ko je rekao, onda trebaš malo da se zapitaš. Ja sam tebe pitala, da li si ti spomenula nas? Jao, mi ima smaraš, brate, pusti bre ženu da ćeš. Ne razumijem, jel sad hoćeš da izvučeš nešto iz mene? Da li sam ja rekla pa kažeš seks, ovo, on, pa vidi. Ne, nisam. Ne razumijem. Ne, Sandra je Rešić došla ovdje i rekla je, čujem da ste imali seks u šteku od Irme koja je pričala to Vanji. A, je li ja pričam sa Sandrom? Ne, Sandri, da si rekla Vanji. Pa idi pitaj Vanju da li sam ja rekla tu. A što? Eto, ako imaš muda, odeš do Vanje i pitaš je. Evo, luda sam sada, idem da tražem Vanju, pitat ću je kada je vidim. Mene briga ko je što rekao. Što? A što to tebe Vanja žulja? Ne razumijem. Evo, realno? Pa ne, ispadne tako. Ne, nego žulja me to što ti pričaš, kao vamo si dobro sa mnom, a pričaš tu da ja i on se grlimo i da mi je rekao... Ja rekao da se vi grlite, aha. Dobro, što sam još rekla. Šta još rekla? Da znam. Znači, seks u šteku, grljenje, spusti malo ruku niže. Šta ono još rekla? Tu par stavki je nabrao. I da smo se ljubili. I da si ljubimo u pubu. I zato je ona došla to da proveri. Molim? To je ona nama rekla. Ja ne pričam uopšte sa Sandrom pod jedan. Razumijem ja da sam, prvo ta jedna djevojka nije bila blizu mene. Prvo, ja nemam nikakvu komunikaciju sa ljudima koje lažu. Sa ljudima koji su šupu priču i greju. I sa, kad malo razmišljam, s kim se ovdje družim? Ni sa kim. Da, družim se s Đoletom.
Kad malo bolje razmišliš, ono što ja mogu reći, ja ću reći, a to je istina. A sigurno se neću baviti sa stvarima kojima se Sandra bavi. Jer očigledno da je fascinirana sa mnom. Nisi ti problem u ovoj priči. Ja sam problem veliki. Tako da ti možeš opet raditi, možeš se jebati ovdje, oni će reći, Irma je. Sad malo uključiš mozak, bude će ti lakše. Hvala. Lepo ti reći. Kad se primaš, bre. Što ima da je pitaš, bre? A što bi rekao ona Irma je rekao? A ja znam da nije. Je, čovjek, jebim ti. Daš. Može i rekao. Pa dobit ćeš dvije, dvije sam uzela kaške. Nije, tate mi uzima, ti neko drugi. Da li možda veriš ti još? Nisam trebala ni da je pitaš. Pa to ti pričaš, što se nastavljaš, zašto pokrećeš temu? Da, sad kad dođe ja ću da... Ne znam. Bane, ovo su neke dezinformacije po kućama. Ne znam, dolaze ljudi i napadaju nas, bre. Tebe? Mi blejimo, oni nas napadaju. Kaže da smo imali seks. Pa ja se smijem, ona se prima, bre. Ja se smijem, ona se prima. Sada, pa prima slušaj, se, sad... Pališ se kuk je po kocku, šta ti je? Sad kad dođu, kad nas, ako me nešto pitaju, ja ću da kažem... Pa možda. Ja ću kažem, pa da, imali smo seks. Ne uđeš tako direktno, reci možda. Ne, ne, reci pa možda. Nikad se ne stavi. Proveri. Čuj, štek ima štek. Oni samo štek. Štek ima, nema štek, svuda su kod me. Znam, ser. Kamera, znaš ti koliko ovdje ima kamera koju mi ne vidimo? Znam, pa evo da potpisam da si ugovor. Stoji tamo u ugovoru, ti stoji lupom 150 ovih kamera, 50 nekih spider kamera, ovolikog mikro kamera. Čemu ih učao? Gde ti vidiš te mikro kamere? Znači kakav štekov je, bre. Ne, mudo štekov. Kaže, jebalo se. Ja ću kažem sam. A ti odmah jebate, ne mi se primaš tako, bre. A ni da demantuješ odmah. Pusti, nek ljudi priču što hoće. Ma ne, što jedu govna svi. I pogotovo za mene koji me ne voli. Oni, šta god da se desi u ovoj kući, šta god, oni kažu Mima. Jesi primetio? Ili Irma ili Mima. Toliko imaju pik. A meni oni niko mi nije, svi su mi nekako bezvredni, ne znam. Bezlični. Svi. Ja uopšte nikog od njih niti doživljavam, ne znam. Znam. Zato se ja smijem, zato meni to je. Pa i onaka je bilo, ja se smijem, onaka je ušla da kaže da se jebe. Sam umro od smeha. I onda sam bio 10 minuta pokloči. To meni rekao sam bila starikom, to mi pravi mi problem, brate. Mala dečka tamo, godinu dana, ona meni. Šta si da pa kao, ona je ušla s pričom kao... Da je bila s tobom. I ja sam tu nešto njoj prokomentarisala, odakle te znam. Da. Ja mislim da sam je viđala ja ovaj, nekim mjestima. I ona meni rekla, bila si kao sa Tarikom, kao pozdravio te. Brate, ono, devojko, si retardirana, ono, čemu pričaš, prvo ušla si njemu, razumeš, praviš problem tu sa ženom. Da. Meni hoćeš isto napraviš, mislim, ne, meni ne možeš, ali ja više s tim dečkom nisam, ali ja za godinu dana, razumeš, bila s tim dečkom i tu sam bila, sad meni spominješ tu neko drugo ime, ono, kapiraš. Ono žovčina bila bolest. Trebao sad ovaj da... No, žovčina teška. Zato će na sudu da zagledi od mene. Hoće li? Tužio sam. Stvarno? Ja, advokat mu ima puno moć moju, on je to pokrenuti tu. I onda je ona tela da si iskupio onim pismom, kao da ja iskuliram. Ali si mi udarila na brak direktno, lažem. Mora da te userem sad. Da. Znači, za pretrpljen ovaj, duševni bol moje porodice, za blaćenje na javn, na televiziju. Bravo. Za ukaljenje ugleda i tako dalje. Da, bravo. Mnogo tu stavki ima. Pa ne znam što je značilo da uđe na 7 dana. Brate, znaš što sam saznao? Put, ne pokreći. Ha? Da postoje duhovi. Ne, nešto dobro. Ne pokreći, moram te.